Ok, ovo je neka žešći zakon privlačnosti, znači pošto sam sada otvorila mail, mislim sam otvorila, nego čitam sve redom, odgovaram koliko god mogu i naletim na mail koji nam je poslala čitateljka, pošto nije radio forum neko vrijeme, ona je to pitanje poslala na mail i pročitam i vrlo je slično kao i ovaj video koji sam malo pre snimila, te hajde da popričamo još malo o tome. Ista je slična je tema, samo malo, malo drugačije. Znači, pročitat ću vam prvo mail, čisto znate o čemu se radi. Kaže ovako: pozdrav draga Vina, čarobna rasnica svetlosti. Prvo da ti se zahvalim što deliš sa nama svoju mudrost, meni si velika inspiracija. Hvala ti na tome što uvek odgovoriš na moja pitanja. Forum trenutno ne radi, pa ti pišem na mail. Ok, imam problem i potrebna mi tvoja pomoć. Volao bih i da Ivan kaže svoje mišljenje iz muškog ugla, naravno ako raspoloži ima vremena. Ne mogu, to ne mogu da ti obećam. Kaže, problem je što moj partner nema poverenja u mene, iako smo dugo zajedno. Ništa strašno nisam uradila da ga navedem da nema poverenja. On je sad u inostranstvu, a ja retko izlazim iz kuće. Jedino ako imam neku obavezu ili idem na posao jer znam da mu to smeta. Ne želim da ga ljutim i rastužim, zato izbegavam izlaske. On je u inostranstvu poslovno, po ceo dan radi i negde mislim da nije ni fair da ja izlazim i provodim se dok on zarađuje za nas. Ni meni ne bi bilo svejedno da on svakog dana izlazi. Ok, ali ipak mi je krivo što ne postoji s njegove strane neko bezuslovno poverenje i grize me savest ako mrdnem negde iz kuće. Da li ja imam pogrešan pristup svemu tome i šta da radim? Da li je ok da izlazim s drugaricama dok je on odsutan? Pri tom mislim na dnevne izlaske. Koju god drugaricu da sam pitala za mišljenje, ona mi kaže da sam luda i da je sasvim ok da izlazim. Ali isto tako, nijedna od njih nema emotivnu vezu. Možda i treba žrtvovati neke stvari i deo lične slobode, odreći se toga. Ako zauzvrat dobijete ljubav sada i zauzvrat. Možda bi i druge veze uspele kada bi se žene malo žrtvovale zarad partnera. Moj partner je stvarno divan čovek, zato me strah da ga ne izgubim. Veliki pozdrav. Evo ovako, draga moja. Prvo da ti kažem da sam jako, jako srećna što imaš divnog partnera i što ga voliš i što ti je lepo sa njim i što se toliko trudiš da se i on osjeća dobro u celoj vašoj vezi i što si ono, kako da kažem, posvetit ćeš trud tome svemu i radiš na tome i to je jako, jako pohvalno, jako lepo i drago mi zbog toga. S druge strane, reći ću ti neka moja mišljenja, znači sa kojima možda se nećeš složiti, možda hoćeš, ali eto, na neki način pokušat ću da ti pomognem da eto, vaš odnos bude još bolji. U stvari nešto što bi, eto, lično ja, recimo, smatram da je okej i lično bi ja uradila. Ovako. Prije svega, mislim da su tvoje drugarice u pravu i da ni zbog kakve ljubavi i ni zbog čega ne treba da se žrtvuješ. Prije svega, ljubav nije žrtva. Znači, to pod broj jedan. Ljubav je sloboda i to sam rekla u mom prošlom videu, da stvarno mislim, smatram da ljubav je nešto što treba da ti enhancinguje, znači poboljša tvoje življenje i nešto što treba da te usreći, a ne nešto što treba da ti bude neka muka, neka žrtva ili bilo šta. Znači, ljubav je nešto samo plus u našem životu. Definitivno sam sigurna da tvoj partner, ako te toliko voli, da on zaista ne želi da se ti osjećaš loše, niti želi da se ti žrtvuješ, niti želi da ti bude teško i da budeš usamljena i da budeš kao da živiš u nekom Uzbekistanu, razumeš, ono, zamotana, ono, u neke zavoje i kao mumija da nigde ne badaš. Znači, to je stvarno, ne znam, nema veze sa životom. Ne treba da se žrtvuješ zbog bilo čega i ljubav nije žrtva. Ti nisi neka ono promiskuitetna da ideš sad svako večer da izlaziš i da nemam pojma tamo se na četiri noge puziš po diskotekama, ne znaš gde si, šta si ono i da se tako glupiraš. Znači, pričam o jednom normalnom izlaženju na vazduh, ono da se prošetaš, da popričaš sa drugaricama, mislim čovjek si, to je normalno, moramo sve družiti da bi bili normalni, moramo komunicirati, mi smo društvena bića, bla bla, mislim, znaš i samo. I tvoja ljubav, tvog života ne može da ti zabrani tako nešto esencijalno. Ne može ništa da ti zabrani, a nema prava da ti zabrani tako nešto esencijalno. Tako nešto što je ono sasvim normalna stvar, nešto za čim ti žudiš kao biće i
to zaista, zaista ne znači da ti njega niti manje poštuješ, niti manje voliš, niti da ne ceniš dovoljno njegovu žrtvu, u smislu, ne žrtva, gruba reč, njegov trud da on radi u inostranstvu za vas dvoje i da stvara vama neku budućnost i neke vaše želje i šta znam. To uopšte ne znači da ti to ne ceniš dovoljno, to nema veze sa tim. I nemoj nikada da posmatraš to kao ono, u smislu, ok, dobro, sad imam super partnera, aj sad moram nešto drugo da zakinem u svom životu, nešto, moram malo da pustim krvcu da bi sad kao poravnala tu neku kao harmoniju. Ne, ti si rođena, ti imaš pravo, ti si rođena sa pravom na sreću, kako kaže Vendajer. Ti imaš prava i ti imaš pravo da budeš srećna u svim segmentima svog života. I da imaš super partnera, i da imaš super biznis, da si uspešna i super kreativna i manijeva, pa znači ono sve, sve naj, razumeš. Znači ne treba, nigde ne moramo, nije balans to da kao negde zakineš pa ćeš negde imati više ili manje ili šta znam. Znači ne radi se to tako, ne. Druga stvar, to što si rekla ovo, da ti drugarice kažu kao da si uvreda, ok, da izlaziš, ali isto tako, nijedno od njih nema emotivnu vezu. Gledaj, da li neka žena ima emotivnu vezu ili ne, ne određuje nju, njenu uspešnost kao čoveka, kao ljudsko biće. Znači, možda one ne žele da imaju vezu, možda hoće da imaju casual vezu, možda žele samo da imaju seks, romansu, nemam pojma bilo šta, ili možda one nisu spremne za no, znaš, nikad ne znaš šta je u nekome unutra i to ne određuje. Mnogi uspešni ljudi, žene su same ove, i u tome nema ništa loše. Život u samoći je sasvim ono cool i može biti vrlo interesantan, vrlo kreativan, ako je to nešto što čovjek želi. Znači, to ne određuje uspeh jednog bića. Ne želi svako od nas da ima partnera. Koliko god to slučalo, ono kao, kako, jao, ne sama, jadna, jao, jadna. Nije jadna i nije niko jadan, neko možda to ne želi i prosto to ne treba ni da gledaš na taj način. Ove, ja mislim da su one upravo i da to što ti kažu da je, mislim, to ti je ono kao vazduh, ono, da dišeš. Kako je to život da živiš stalno u kući? Mislim, to je stvarno ono, vrlo, vrlo, kako da kažem, jako velika cena da ti plaćaš zarad ove, te vaše ljubavi. Dalje, da mi samo šta si napisala. Da, ništa u suštini, znači to ono, da, kažeš, ni tebi ne bi bilo sve jedno da on svakog dana izlazi, ali pazi, ono, to ti nešto, nije to ono kao izlazak, ne znam sva šta, on ide se napije s drugovima, ili ti ideš sa drugaricama, ono, kao da barite frajere, ili šta znam, znači, to ti je najnormalnije, ono, druženje i šta znam, eto, možda ti poželiš nešto da radiš tu gde živiš već, nešto kreativno, da otvoriš neki svoj mali biznis, ili da nešto kreneš da radiš, ili da ovdje, ono, za to ti je potrebno da komuniciraš sa ljudima, znači, kako ćeš to da uradiš ako ne smiješ da izađeš iz kuće, mislim. Ove, kako da napreduješ kao osoba, kapiraš? U ljubavi prosto ne može da bude to, ja ne smem, ja on će reći ovo, ja on će ovo reći, ja on će, ne sme da postoji taj element tog straha, jer taj strah je kao jedan crv, jedan užasni crv razaranja koji ako samo vremenom, kako godine prolaze, on se sve više širi i širi i širi, razumeš? Znači, nemoj gajiti tog malog crva koji razdira ljubav i koji jede vašu ljubav, nego odmah u početku čist račun duga ljubav, znači lepo, baci karte na sto i reci šta misliš, šta osjećaš, razgovarajte, samo polako, korak po korak, ali prosto da radiš na tome, a ne sad ono da patiš u tišini zato što eto, to je neka tvoja žrtva, a posle kad, ne znam, dođe do neke eksplozije, onda ćeš reći, ja ti ne znaš da ceniš moju žrtvu, ja sam ovo, znaš, i tako to zna da se zakuva, onda to eksplodira, eskalira u neke, ono, jako velike drame i nepotrebne stvari, nepotrebne, apsolutno nepotrebne. Okej, kaže, ali mi pa krivo što ne postoji s njegove strane neko bezuslovno poverenje i grize me savjet ako mrdem negde iz kuće. Da li imam pogrešan predstavljam dobro? Da, definitivno je poverenje nešto što je temelj jedne veze, bilo koje veze, a kamoli, znači, jedna je ljubavna veza, znači, između dva partnera, između dva bića koja se obožavaju, znači, to mora da bude ono kao, ne znam, ako ti nisi ništa učinila da pojuriš to neko njegovo poverenje, ne znam zašto bi on se ponašao na taj način, ne treba da bude, kažem opet, znači, ne treba da bude ni mrvica strah u jednoj vezi,
veza treba da bude sloboda i beskreno poverenje, da znaš da ako možeš da zažmuriš i da se osloniš na svog partnera u svakom smislu, u svakom Božjem smislu. Eto, to je ono što bih ti rekla i poradi na tome, kažem ti, da ne bi se sad iz tog nečega što je toliko eto lepo i toliko si zadovoljna i sve, da sad ta neka sitnica koja je sad već ono kao tipo malo smeta, da se to ne bi ono kao uvećalo u nešto, ne znam šta, podgovore i mislim da razgovorom, znači sve može da se riješi, definitivno je razgovor nešto što je ono jako, jako bitno. Ovde, između dvoje ljudi i da uz te razgovor bude onako sa jedne tačke ljubavi i sa jedne tačke da ono se traži rješenje i da oba partnera žele da pronađu rješenje da im je stalo i da iskreno kažeš ono šta misliš i ono šta osjećaš jer drugačije ne može da bude tu nešto uspešno i da nešto što dugo traje, znači jedna veza koja dugo traje. Puno te pozdravljam i sve vas molim vas, subscribeujte se na naš kanal, komentarišite, lajkujte, mnogo mi to znači i prosto volim eto da vidim koliko vas učestvuje u svemu tome i drago mi je što me toliko gledate i što šerujete moje videe. Hvala vam još jednom, puno vas pozdravljam, vidimo se, ćao!